Ja sam obavila svoju građansku dužnost i glasala. Mogla sam da se uverim da na mom biračkom mestu se apsolutno poštuju sve mere prevencije kada je u pitanju sprečavanje svih kapljičnih infekcija, uključujući i COVID-19, počev od načina glasanja, prostorne organizacije glasanja. Možemo da vidimo da svi članovi biračkih odbora nose maske. Takođe vidimo i da građani se takođe savesno i odgovorno ponašaju, da prema preporukama nose maske. Ukoliko neko od građana nema masku, ona je takođe obezbeđena na biračkom mestu i imajući u vidu sve ovo navedeno, smatramo da odlazak u ovakve prostore ne predstavlja veći stepen rizika nego odlazak u prodavnice i na neka druga mesta gde svakodnevno boravimo, tako da pozivam sve naše građane da izađu na svoje biračka mesta i da glasaju za svoju političku opciju.